Dobro jutro. Dobro jutro. Rano je, negde oko 7:30, vaši radnici već uveliko rade. Tako je, od 7 sati jutro smo došli tačno na vreme. Kao što vidite, radnici skidaju dilataciju na mostu. Jedna ekipa, druga ekipa, dole radi motorisanje. Spoljno, sa strane i ploču odozdo. Jedna ekipa radi injektiranje u samoj konstrukciji mosta. Danas krećemo sa radom na promeni nosača za vodovodnu cev, koja je stigla. Kao što vidite, vidi se da je stigla ograda. Ogradu nećemo još da skidamo. Za par dana ćemo da skinemo staru da bi mogli novu da namontiramo. Stigla je hidroizolacija. To je ono belo tamo? Ne, to je stiropor za trotoare. Hidroizolacija je tamo u Kotorinu. Da, dobro. Plan je da se u toku vikenda promene ti držači ispod mosta koji drže vodovodnu cev, da se uradi ovde ravnjući sloj koji je oštećen na par mesta, da se ugrade... Trotoar, ako se ja razumem, trotoar je mnogo propao. Trotoar jeste mnogo propao, prošla je voda od ozgod i jako je beton razoren. Trotoar ćemo da saniramo već od ponedeljka, verovatno ćemo da krenemo sanaciju trotoara. U ponedeljak radimo ugradnju dilatacijnih spojnica i propusta na mostu. Od utorka kreće hidroizolacija koja će se vršiti za par dana i ivičnjaci možemo da očekujemo u roku od 10 dana i asfalt i puštanje saobraćaja. Imaćete sreću, narednih 7 dana imat ćemo, kažu, Miholjsko leto. To smo videli. Vas je malo kiša zaustavila ovih dana. Pa bilo je zadnjih 2 dana, ja mislim baš za vikend i ponedljak da je bila kiša. Izvodili smo samo radove ispod mosta i u mostu. Prema onome što ste predvideli, jer se dinamika poštuje, gde ste tu? Za sada se dinamika poštuje, mi smo rekli da ćemo most da bude zatvoren 20 dana, otprilike nadam se da ćemo to da ispoštujemo. I već vrlo brzo, čim se završe radovi od ozgo, znači na ploči od ozgo, dole nećemo nikom da smetamo, tako da može saobraćaj da se... Vi znate za problem da sad saobraćaj ide, sad je baš pica dok vi ja razgovaramo, kolone su duge na golemom mostu. Pa znam, baš i mi kad prođemo ujutru između 7 i 8, vidimo da su gužve i vidimo da ovo... A i samim tim što nas pritiskaju i nadzori i ljudi iz direkcije da puštamo što pre, znači znam da je hitno. Je li most bio dotrajao za lečenje? Pa most konstrukcijski nije, a jedino ti gornji sloj, znači trotoari i dole unutra to što treba se injektiraju. Znači nosivo smo nije ništa ugroženo. Ja sam pitao jednog radnika dole, će ovo na kraju biti dobar most? Ja se nadam, mora da bude. Kad ćete ogradu postavljati? Ogradu ćemo da postavljamo posle betonaže trotoara. Znači, ja se nadam ako asfalt stavljamo, da će to isto da bude za 10 dana. Dakle, kad možemo da očekujemo da krene saobraćaj? Saobraćaj, ja se nadam za jedno 10 do 14 dana maksimalno, znači mora saobraćaj da krene. Da vas vreme posluži samo? Pa samo da vam se vreme. Dobro, i na kraju da mi kažete kako se zovete? Aleksandar Ilić. Vi ste ovde? Građevinski inženjer, šef gradilišta. Svaka čast. Srećno. Hvala.